26 dina sam kopao ovom kašikom, bro. Sam? Nisam sam, brate, glavonja. Pomagao mi je Vombat, poslala mi ga tetka iz Australije u Rudy Mortadele, bio još mali me. I onda sam ja s njim, on mi je pokazao pravi put. 12 godina sam kopao samo po zatvoru, dok nije taj Vombat porastao i pokazao mi gde treba da se kopa da izađem ispod Dunava. Bože svašta. A šta sa ovim silnim peskom i zemljom, šta tu radiš? Brate, glavonja, radio sam kao kuvar. Trpali smo upunjene paprike i ostalo jaču hranu. Uopšte nije problem, svi su jeli. Samo dodaš tri put više zejtina i sve klizi. Ne osjetiš, pa to je veliko vodo. A reci ti meni, ajde pusti sam pjesak, jeba ga nego. Koliko tebi ostalo da oslužiš kazne te tvoje? Rabo, sanas, brate, trebali da me puste u ponedeljak. Razmišljam ja, šta sam kopao tunel, brate, 26 dina da bi me pustili ko neku. Rekao, ostavite me samo da završim tunel. I ostao sam, brate, završio, neću da, brate, da me puste ko neku.